Poštovani prijatelji, moje ime je Dragan Jovanović, a vi pratite gusle.info. Evo, nalazimo se u Novom Sadu, sreda, 19. februar, to je 18 časova. Rekli smo da krećemo sa nastavom Škola Gusala i evo, okupili smo se, možda će još neko da pristigne, u svakom slučaju kreće prvi čas. Nismo. Đaci, prvaci, mađe. Evo ga. Kakav je utisak, profesore, prvo, kakav je utisak, jer... Utisak je. Odličan, dobro. Svi dođu. Đaci su tu među godina sa profesorom, tako da se dobro slažem. Svaka čast. Šta vi imate da izjavite? Ništa. Ništa, krećemo, jel tako? Krećemo. Krećemo, krećemo, važi. Ništa, da ne dužimo. Pratite gusle.info i nemajte kanal i dođite, znači, sreda, 18 časova, to nam je sada ritam. Uvešćemo i neki drugi termin postepeno, u svakom slučaju tu smo. Šumadijska. Šumadijska.